U jednom malom selu ispod visoke planine živeo je dečak po imenu Vuk. Bio je poseban, imao je oči boje jutarnje magle i uvek je u rukama nosio grančicu. Vuk je bio tih. Nije govorio. Otkad se rodio, nije izustio ni jednu reč. Roditelji su ga vodili kod lekara, vračeva, učitelja, ali svi su samo slegali ramenima. Zdrav je, govorili su, ali ne govori. Deca su ga zadirkivala, a odrasli su ga sažaljevali. Ali Vuk se nije ljutio. Samo je gledao nebo i osluškivao ptice. Vuk nije govorio ljudima, ali ptice su ga slušale. Jednog dana, dok je šetao kraj reke, spazio je ranjenu lastu. Drhtala je, krilo joj je bilo iskrivljeno, a oči pune bola. Bez reči Vuk ju je podigao, uvio u svoju maramu i odneo kući. Dani su prolazili, a on ju je negovao tiho, davao joj mrvice, čistio joj perje i pevao ne glasom, nego srcem. Kada je lasta ozdravila, nije odletela. Umjesto toga, sela mu je na rame i tiho šapnula: ti si izabrani. Vuk je zinuo, ne zato što je progovorila, već zato što je razumeo. Glas u njegovoj glavi bio je jasan, nežan, a opet snažan. Ti razumeš nas ptice, rekla je, a sada moraš da kreneš u grad ptica. Tako je počelo putovanje. Vuk je ustao u zoru, poneo samo komad hleba i svoju grančicu. Lasta mu je rekla da prati vetar i vetar ga je vodio kroz šume, livade i reke. Prva koja mu se pridružila bila je sova. Ja ću ti pokazati puteve tame, rekla je. Drugi je bio orao. Ja ću ti čuvati srce od straha, reče snažno. Treći je bio slavuj. Ja ću ti dati melodiju koju ne možeš da izgovoriš. I tako je Vuk, bez ijedne reči, koračao uz ptice i postajao deo sveta koji ljudi ne vide. Nakon 3 dana i 3 noći stigli su na Liticu iznad oblaka. Tamo je stajao grad ptica, nevidljiv za ljudske oči, građen od grana, cveća i sunčevih zraka. Svaka ptica imala je svoju ulogu. Jedne su bile čuvari vetra, druge tkači snova, treće su čuvale reči izgubljene u vetru. Ali nešto nije bilo u redu. Naš kralj, sokol, nestaje, rekla je sova. A bez njegovog glasa svet ptica će učutati. Potreban nam je novi glas. Sve oči su se okrenule ka Vuku. Te noći, pod zvezdanim nebom, Vuk je stajao na krilu velikog drveta i tada je osjetio da ga nebo sluša, da mu srce gori, da nešto u njemu želi da izađe. Zatvorio je oči i zapevao. Nije to bio običan glas. Bio je to glas tišine, svetlosti, bola i radosti zajedno. I taj glas probudio je sve ptice. Lastavice su poletele, golubovi su plakali, sokol se pojavio iz tame, pogleda uprtog u Vuka. Ti si onaj koji ne govori, ali govori više od svih, rekao je. Sokol je sleteo ispred njega i spustio mu pero pred noge. Ovo pero daje ti dar. Možeš birati da progovoriš među ljudima ili da ostaneš čuvar ptica i sveta tišine. Vuk je pogledao lastu, pogledao je svoje ruke, pogledao je srce i rekao prvu reč u životu: zahvaljujem. Kada se vratio u selo, ljudi su stajali u neverici, deca su čutala, roditelji su plakali, a Vuk je govorio. Ne mnogo nestalno, ali kad god bi nešto rekao, svi su slušali, jer njegov glas nosio je mir ptica. Od tog dana ptice su svakog jutra sletale na njegov prozor, donosile mu novosti iz sveta, pesme iz daljine i reči koje drugi ne čuju. A Vuk je postao čuvar tišine, pesme i ljubavi. I tako, dete koje nikada nije govorilo, postalo je onaj koga svi žele da čuju